Johnny Test! Za akciju je uvek ispreman je na se. Kosa mu je poput vatre, najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Brzljivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny. Bling, bling, krtica, tajni agenti. Ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Test! Johnnyjev Božić. Čekamo. Izludeće nas. Čekamo. Dobro. Sjajno. Praznici su. Gde je Johnny? Božić u Gicogradu. Vreme je da Johnny dobije dalekometnu ekstremno brzu mašinu za pravljenje grudvi. A vreme je da date za Božić i onima koji nemaju ništa. Izvini, skroz sam švorc. Vreme je da idemo kući i napišemo naše božićne liste poklona. Dok praznici se bliže, Svi znamo šta nam stiže. Pa olovke u ruke i tipkajte do muke. dok ne počne veselje, zapiši svoje želje. Auto, tortice i igrice, sve. Šalovi, čestitke. Pa svi vi ludi ste! Plutonijum, magnezijum. Venka dinosaura. Samo slanina. Džemper, majicu, ja ne želim odeću. Nakit, nakit! Neku pinkvicu, mišiće za oglede i muške primerke. Opet, samo slanine. Sad praznici su tu, zato svi zapisuju. Pa mesta napravi za sve što želiš ti. Kada Božić se slavi, kada Božić se slavi, želje sve na papir stavi. U redu, odnesimo liste mami i tati. Poslale smo mailom, bolje požuri. Mnogo vas volim, evo liste. Ima mnogo, ali na vrhu je najvažnije. Obožavam Božić! Ekstremna mašina za grudve? Pa to mu je prvo na listi i uzet ćemo mu to, jer ako ne kupimo, plakaće kao onda kada mu nismo kupili stegosaurusa. A ne mogu to opet da preživljavam. Božić je praznik darivanja, a ne uzimanja. I porodičnog okupljanja. Reci šta god hoćeš, ali ako ne damo tu igračku Johnny-u, nadrljali smo. Na božićnoj listi svakog deteta je ekstremna mašina za grudve. Ove godine je to ta igračka. Ali neće je svako dete dobiti jer se te lepotice za pravljenje grudvi brzo prodaju. Šta? Zato je nabavite da vaša deca ne bi propustila božićne igrarije. Ekstremna mašina za grudve će da se rasproda. Nemoj da ludiš, važi. Božić je praznik darivanja i porodičnog okupljanja. Ostani ovdje, a mama i ja moramo da žurimo. Pitamo se da li će stići još koja isporuka ekstremnih mašina za grudve? Ne paniči. Sjeti se da je Božić praznik darivanja, a ne uzimanja. Prestani to da govoriš. I zato se setite da date onima koji nemaju. Nemoj sada, deda. Imamo veliki problem ovde. Nema vreće sa slatkišima ni velike kutije, što sigurno znači da nema mašine za grudve za Johnny-a. Ne! Čekaj, kako sam zaboravio, Deda Mraz će da mi je donese. Nisam na listi nevaljalaca, jel da? A prema našoj evolucionoj listi lepog ponašanja, Deda Mraz će ići suprotnim putem. O, zamisli kako će biti kada sam jedino dete koje nema ekstremnu mašinu za grudve. Ej, ko hoće da... Čekaj malo, tražit ću od sestara da mi je naprave. U laboratoriju. Stani!
Oduševi se našim novim super božićnim čarapama. Rastegljive da u njih stane 1000 posto više igračaka od Deda Mraza. Ima da pobedimo ovog Božića. Pa Johnny neće, osim ako ne dobije ekstremnu mašinu za grudve. Pa doba darivanja je i mislim da možemo da ti damo rani božićni poklon. Čule smo da ti je igračka prodata, pa smo ti napravile ekstremnu mašinu za grudve. Naša mašina ne samo da pravi grudve automatski, već ih ispaljuje automatski. Zaljubio sam se. U dvorište! Hej, komšije, vidite moju ekstremnu mašinu za grudve. Što? Mi smo mu napravile. Vidiš, Božić je ipak praznik darivanja i porodičnog okupljanja. Da testiramo ovu bebicu. Možda je previše ekstremna. Nikada neću dobiti najbolji poklon. Još samo 2 dana do Božića, a svi i dalje traže ekstremnu mašinu za grudve. Ali nije planirana nova isporuka za Gicograd. Nešto bolje? Pa, dodao sam na listu da si vratio onoj starici zube i donirao sendvič za gladne, ali morao sam da dodam i tvoju skorašnju štetu nanetu komšiluku, pa... Da, i dalje si ne valjao. Ako Deda Mraz neće da mi je donese, sam ću to da uradim. Ili da se okrenemo darivanju i budemo zajedno sa celom porodicom za Božić. Ne, moramo da donesemo poslednju isporuku ekstremnih mašina za grudve u Gicograd. Da ne ode negde drugde. Znaš da ne volim hakovanje. Još 2 dana do Božića. Imaš dovoljno vremena. Uradi, Topso! Naš poklon Johnny je hakovanje kompjutera. Božić je, pa iako je na listi nevaljalaca kod Deda Mraza, on je naš mali brat. I mi ćemo da mu nabavimo igračku. Unajmila sam Jimmya iz naše tehničke službe da hakuje podatke kompanije koja pravi te mašine za grudve i preusmeri poslednju isporuku u Gicograd. Nije li hakovanje suština Božića? Ovo je nezakonito, gospođo Testa. Zar Božić nije praznik darivanja i porodičnog okupljanja? Očigledno nije u ovoj porodici. A sad na posao, hakeru! Ej, Jerry, kuda ovo ide? Centrograd, mislim Gicograd, hitno! Šta? Piše ovde da će biti u Gicogradu sutra. Šta je onda? Jer nisam ništa uradio. Pa možeš da mi pozajmiš $100 da je kupim jer moram da dobijem taj poklon za Božić. Srećan božićni ples! Čekaj, misliš da drugi neće da otkriju da mašina za grudve stiže u Gicograd? Hoćete li da date onima koji nemaju? Odlazite, kupci! Tu su samo zbog mene! Hakovale smo kompjuter kompanije da bi je naš brat dobio. 1 po 1! Nemamo dovoljno za sve vas! Sklanjajte se! Treba mi ta igračka ili će nam propasti Božić! Mama, to sam ja! Johnny, šta radiš ovde? Isto što i mi ostali! Kupujem Johnny igračku! Ne guraj se! Ne guraj se! Nemoj da me guraš! U redu, možda Božić treba da bude praznik darivanja, ne otimanja. Jer tako nećeš biti povređen. Vidite, zajedno smo kao porodice za praznike. Zapravo, ne možemo biti bliži kao porodica za praznike. Ali vidi, imamo $300 svi zajedno. Možemo da kupimo... Znam, ima da podmitimo nekoga koji izađe iz radnje da nam da mašinu za pravljenje grudvi. A, Božić je praznik podmićivanja. Ne treba, mama. Imam svoju porodicu i kad vidim koliko ste se trudili da mi date poklon i uveselite za Božić, to mi je najbolji poklon. Znala sam da je hrabar i blesav, ali nisam znala da je tako sladak. A ja ću da uzmem novac koji ste htjeli da potrošite na mene i daću ljudima kojima je potreban. Neko je izrastao u veoma dobrog dečaka. Znamo! Srećan Božić!
Hajde, mama, Božiće! Mama, Božiće! Umešte, tata, vreme je za poklone. To! Naše čarape rade! I dobile smo plutonijum! Imam porodicu na okupu. Duki je dobio solaninu. Da, mislim, av. A ja sam dobio... Da, mašinu za pravljenje grudvi. Kako si uspeo? Ali ja... šta? Ali ja, mislim, pa, čini se da je ipak neko pisao Deda Mrazu. To! Srećan Božić! Da! Ho, ho, ho! Johnnyjev prvi snežni bal. Božić je prošao, kuca je mnogo tužna. Razvedri se. Dan posle Božića. Imam još jednu nedelju raspusta i igraćemo se najboljim poklonom na svetu. Ekstremnom mašinom za grudve. Od crvene boje i od pomisli na zabavu već sam bolje. I vreme je da Johnny testira prvu godišnju snežnu bitku. Pozvao sam sve ortake u haosu. Ortake u haosu? Kako to misliš ortaci u haosu? I Gileta, jer je to jedini način da dođu Suzana i Mara. Biće to najveća borba grudvama u istoriji. Molim te reci da nisi zvao Gileta, tvoje sestre Crnog i Belog, Darth Vegana, generala, Mozgosmrza i Macana na ovu bitku? Dobro, neću da ti kažem da sam pozvao i Bling Blinga, a počinje tačno u podne. Koja je nagrada, druže? Snežni trofej. Sjajno, tako je veliki i sjajan. Ali čekaj, ima jedan problem. Zaboravio si da napišeš reč borba na pozivnici. Piše samo Johnnyjeva prva godišnja snežna. Da, pa šta ima veze? Stvar je u tome što će svi da pomisle da praviš veliki snežni bal sa plesom. Šta? Ne, oni znaju da sam mislio na snežnu bitku, zar ne? Zar ne? Sjajno je što Johnny pravi pravu snežnu igranku. Nadam se da će sve da bude uglancano i tip-top. Šta sad kažeš? To je Gile, on je sav u oblacima. Niko drugi neće da pomisli. Johnny, ne mogu da verujem da praviš otmenu zabavu i da si pozvao Gileta. Bolje da ovo nije šala ili trik jer ćeš da nastradaš. U redu, možda su pogrešili. Ali kladim se da će moji sledeći gosti doći u odelima za sneg i da će da budu naoružani grudvama. Da, to je limuzina. Vreme je za Johnnyjev bal gde ću da očaram Suzanu Test na podijumu za ples. Koliko puta sam ti rekao da mi uvek daš da proverim šta si pisao? Ne paniči. Svi ostali znaju da je Johnny Test čovek za snežnu bitku, a ne za bal. To neće proći. Pa kako ste svi? Razvoj se. Srećan Božić. Kome dobro stoji odelo? Meni. Lep sam. Hej, zašto nisi obučen za Johnnyjev snežni bal? Bit ću kad pritisnem novo dugmence na mom ledenom odelu. Treba da sredim taj mod. Tvom tati ovo neće da se svidi. Nema ovdje nikakvog bala. Kako mislite nema nikakvog bala? Iznajmili smo odela i sve ostalo. I našao ko će da mi pričuva psa. Da li znate koliko košta čuvanje psa? Vidite, nema nikakvog bala, nema odela ni koktela, a očigledno nema ni Johnnyja. U redu, sad te svi mrze. Ali će da me zavole čim započne Johnnyjeva prva godišnja snežna bitka. Sada neka snežna zabava počne. Hej, objasni nam ovo, Jonathane. Šta znači to što bacaš lepe snežne grudve na nas? Znači nema snežnog bala. Pogrešio sam. Zaboravio sam reč bitka. Srećni praznici. Ćao. Topla čokolada? Zvuči sjajno. Vidite, žao mi je zbog zabune, ali mislio sam da svi možemo da se zabavimo mojim božićnim poklonom. Slušamo te. Koja su pravila? Ako te pogodi grudva, ispadaš. Poslednji ko ostane nepogođen pobednik je. Koja je nagrada? Johnnyjev prvi snežni trofej. Sija se. Čekajte, taj pas ume da govori? Ne! U redu, razdvojite se pa da snežna bitka počne. Niste se razdvojili? Ni malo? Hoćete da igrate, jel da? Da, igrajmo. Ali malo da izmenimo pravila. Šta kažete, svi mi protiv Johnnyja i Dukija? Šta? Kad ti ne proveravaš šta piše na pozivnicama, nećemo ni mi da slušamo tvoja pravila.
I Mislit ćemo naša. Koristit ćemo moj novi mega ispaljivač grudvi kako bismo te porazili. Pogrešno dugme! U redu, čini mi se da ćemo morati da sredimo Johnnyja i Dukija na starinski način. Johnny u pravu, biće zabavno. Trči. Razvoj se! Gotovi smo. Svi sjajni, promućurni i ludi umovi Gicograda su za nama. Da, ali... Zar ne znaš da je vreme Božića sa svim pesmama puni? Johnny, ovo nije vreme za božićnu pesmu. upravo je. Vreme je za pesmu Izgubio si. Mrzim tu pesmu. O, ne mogu da verujem da sam promašio. Trči! Ali uhvatit ću te, Johnny, test. Ne, nećeš. Ali možda će macan. Evo malo prazničnog humora za vas. Šta mačke iskašlju zimi? Ne znam, šta mačke iskašlju zimi? Dlakave grudve. Dole! Pogođen sam! Ej, ima dlaka u ovoj grudvi. Fuj! Rekao ti da će prvi da ispadne. A vi ste sledeći. Mir i tišina. To najviše želim za Božić. Bilo je lepo dok je trajalo. A, Evgenije, znaš li da nema bala? Samo želim malo tople čokolade jer sam izgubio u grudvanju, a napolju je ledeno! Trči, trči, trči! Sakri se, sakri se! Osvojit ćemo trofej! Prvo osvojit ćemo trofej, a drugo ovo je zabavno. Treće, pravite grudve, dečko! Sjajno! Spreman, grabi, pali! Povlačenje. Taj mali Johnny, dobar je. A on ispada kad upotrebimo ono suprotno od grudvoslega. Bacač plamena, sjajno. Misliš vrelo? U zaklon! Bacaj! Otvori garažu, otvori! Sjajno, nećemo ga izvući odatle. Da, hoćemo! Upotrebit ću moj univerzalni ključ za garažna vrata! Ne bušilicu, hoću univerzalni ključ za garaž! To je najgore odelo zlikovca na celoj planeti. Da. Sklonite se. Vreme je da Johnnyja obaspemo vatrom! Poludeli ste? Moja garaža! Ne brinite, vlada će da vam plati sve i renovirat ćemo vam kuhinju. Važi? U tom slučaju nastavite bitku grudvama. Šta? Sad pozdravite našu ekstremnu mašinu za grudve. Napravili smo je za Johnny i pokazala se kao smrtonosna. Sad je prilika za nju. Treba da stavimo neke sjajne naočare da bismo izgledali opasnije. Wow, sad izgledaju opasnije. Ovo je tako loše. U redu, više nije zabavno. Idemo u šupu. O ne, pogođen sam. Morat ćeš da nastaviš bez mene, Johnny. O, Johnny! Kako? Nemam više grudvi. Evo, srećno. Sad ću malo da odremam. Mnogo mi je hladno. Hladno! Čekaj, imaš prirodno krzno, a ovo je samo grudva. O da. Izađi, Johnny, i predaj trofej! Hoćemo da te raznesemo. Trofej će biti naš. Jedna grudva? Stvarno, Johnny? Pobedit ćeš nas jednom grudvom? Započni paljbu. Srećni praznici. Promašio si, Johnny! Vratio sam se! Sjajno, sad mi radi ispaljivač grudvi. Ovo je loše. Neverovatno! To! Johnny je osvojio trofej. Sredit ćemo ga sledeći put.
ali sad se baš smrzavam. Izvinite što nisam mogao da napravim bal, ali zovem vas na prvi Johnnyjev festival tople čokolade. Toliko o miru i tišini. Sviđa mi se ovaj festival. I meni. Ponovit ćemo ovo svake godine. Da, osim možda da izbacimo visokonaponsko oružje. Nestalo nam je krema. Vidite moje dugme za pravljenje krema.